Projekat je urađen prošle godine kompletno za tu zatvorenu pijacu, odnosno za taj budući sajamski prostor. Predviđeno je kompletno renoviranje tog prostora, njegovo uređenje i privođenje toj nameni. Koliko ja znam, grad Pirot je za prvu realizaciju, za prvu fazu realizacije tog projekta aplicirao pri nadležnom ministarstvu. Očekuje se ovaj konačno završetak tog konkursa i eventualno dobijenje sredstava. Od toga će zavisiti da li će ti radovi krenuti još ove godine.